Mi nabavljamo najsavremenije letilice, modernizujemo ono što su drugi proizveli, ali isto tako vraćamo u potpuni pogon i domaću pamet. Proces modernizacije Orla i proces modernizacije G4 je veoma daleko odmakao i u veoma skorom periodu ja očekujem da ćemo moći da našoj vojsci damo na upotrebu modernizovane vazduhoplove. Na ovaj način naše vazduhoplovstvo će biti još moćnije i još snažnije, ali ono što mene uvek posebno raduje, što će najveći deo ove modernizacije biti upravo posledica rada naših stručnjaka i naše pameti. Samo ono što sami napravite je zapravo i suštinski vaše. Naše vazduhoplovstvo je i sada u potpunosti u stanju da zaštiti bezbednost i sigurnost našeg neba i naše zemlje, ali sa novim letilicama, ali sa novim, odnosno modernizovanim vazduhoplovima, bit ćemo samo još moćniji.